Gospođice Minčić, vi ste predsednik biračkog odbora, biračko mesto je broj 25. Od jutra od 7 sati, od kada je počelo glasanje, od kada su biračka mesta otvorena, da li sve protiče onako kako treba? Sve je u najboljem redu. Da li je bilo neki? Nije bilo nikakvih problema. Recite mi, koliko je upisanih birača na ovo mesto? Na ovo mesto je upisano 1111 birača. Do sada koliko je izašlo? Sada je 16 sati. 415. Da li je dolazio neko iz opštinske izborne komisije ili iz OEBS-a? Da, iz opštinske izborne komisije su dolazili da vide čisto kako je proteklo glasanje, odnosno do tog trenutka. Nije bilo nekih nepravilnosti? Nije bilo problema, bilo sve red bilo.